Vremena se menjaju. Naši preci su drugačije odrastali, kao i naši roditelji. Današnja deca odrastaju malo drugačije. I često pričamo o mladima današnjice i onda ide ona čuvena: u moje vreme to nije tako bilo. I očekujemo nekako da se mladi prilagode nama. Entuzijazam pojedinca može da utiče na obrazovanje, ali i na stavove mladih. O istoriji, ali pre svega o ljubavi, danas pričam sa mojim gostima, Ivanom Janković, profesorkom istorije, i njenim đacima. Dobroveče i dobrodošli u emisiju Tačke gledišta. Ajde za početak da vas predstavim sve. Sa nama je, kako sam rekla, Ivana Janković, profesorka istorije, i njeni učenici. Vi ste iz medicinske škole, Dragana Petrić, Marko Stević i Tarija Korać. Dobrodošli i vi. Za početak da pitam, Ivana, vi predajete istoriju u kojoj školi? U 4 srednje škole. Je to znači da primate 4 plate? Malo to drugačije ide u prosvetnom sistemu. Ne, samo jednu platu. Oni su svi iz medicinske škole, da, je li tako? Da, ova djeca su, ja radim u gimnaziji, medicinskoj školi, muzičkoj i ekonomskoj, ali ova 3 divna đaka su iz medicinske škole. Sjajno. E sad, da bi mogli naši gledatelji da vide i da znaju o čemu se radi, mada je to već negde i u medijima zastupljeno, to što vi radite. Ja sam rekla entuzijazam pojedinca. Vi predajete istoriju i tu nema ništa sad nešto specifično osim onoga što radite i način na koji radite. Da. Postoji tu jedan Instagram profil. Hoćete nam kažete kako ste došli na ideju da počnete sa takvim pristupom rada sa đacima? Aha, pa ovako, da. Prosto pratim decu i vidim otprilike šta njih najviše zanima i ovoj eri, da kažem, digitalizacije, kad su deca non stop na Instagramu, društvenim mrežama. Shvatila sam da ću možda tako najbolje privući njihovu pažnju, da se zainteresuju za nastavu istorije. Jer znate, obično kažu istorija je nešto dosadno, to su samo podaci. Pa tu imaju neke godine. Da, da, da. Ali ja apsolutno se s tim ne slažem i mislim da je istorija jako zabavan predmet i mislim da sada konačno i moji đaci dele to mišljenje. I onda sam došla na ideju da napravim jedan Instagram profil koji se zove Stazama duha. I da na tom profilu, da kažem, objedinim svoje 4 ljubavi i to stalno ističem: ljubav prema putovanjima, veri, ljubav u radu sa decom. I eto, prosto sam se odlučila da i decu uključim u sve to, da zabeležimo sva naša iskustva sa putovanja, i to se sve nalazi na tom profilu, i da prikažemo, da kažem, istoriju na neki, nastavu istorije na neki malo drugačiji način. Ja sam pogledala to i jako je zabavno. E pa hvala. I dosta toga nije nekako vidim da oni učestvuju u tom nekom sadržaju koji pravite. Mene interesuje ko dolazi na ideju kako će to da izglede. Da li oni učestvuju od početka pa do kraja, da li oni nalaze o čemu će da pričaju i... Pa ovako, mogu reći da je inicijativa bila moja, ali onda deca, nekako to ih je inspirisalo i onda oni meni: profesorka, ja bih snimio nešto o svom kraju. Drugi, hajde da napravimo neke uloge, da snimimo neki istorijski film, i onda i meni to bude zabavno. Pa onda sve to zajedno radimo i mogu slobodno reći da je to naš zajednički rad. I mnogo mi je drago da je to privuklo pažnju javnosti i da su i drugi neki mladi ljudi kojima ja ne predajem poželili da nam se pridruže na tim putovanjima i da i oni učestvuju. I oni mogu da učestvuju, bez obzira što im vi ne predajete. Da, da, da. E sad, kako to funkcioniše? Kada idete, da li je to deo nastave, kako je to, ko to plaća i ko to organizuje?
Eto, me stalno pitaju ko to plaća i moram, to je dobro, to je odlično pitanje. Pa sva ta putovanja su najavljena, znači u godišnjem planu i programu naše škole i naravno uz blagoslov škole mi idemo na ta putovanja i ona se uvek organizuju vikendom, tako da nastava ne trpi, a ko to plaća, plaćaju roditelji koji, mnogo mi je drago, vole sve to što mi radimo i onda nas podrže i mene i njihovu decu i prosto eto i oni da kažemo učestvuju u svemu ovome. Ja sam rekla da pričamo pre svega o ljubavi. Najjači utisak koji imam sa tog profila, ali iz cijele priče jeste, ja bih pitala Tariju, ti si iz Sjenice, je li tako? Da, tako je. Došla si ovde da učiš srednju školu. Da. Pre koliko? Pa sada sam prva godina, tako da tek sam došla. Kako su te prihvatili ovde? Pa na početku, kao i svaki početak, sve je bilo teško i drugačije i malo je, da kažem, teže kada se odvojimo sa samo 14 godina od kuće i od svojih roditelja, ali sve uz, da kažem, podršku i drugara i vaspitača kao i profesora, sve to može da se prevaziđe lako. Kako se tebi čine ova putovanja? Pa, veoma je lepo, jer lepo je videti i razne kulture, razno da kažem, arhitekturu i drugih vera. I baš je onako, da kažem, i kreativno, a i tera nas da više učimo, da što više saznajemo. Veoma lepo. Kao što smo rekli, vi ste svi prva godina medicinske škole. Jeste učitelji zajedno, Dragana, ili ste se upoznali ovako kroz putovanja i... Pa da, svi smo u jednom odeljenju, ali mislim da su nas ta putovanja zbližila, jer prvo putovanje koje smo imali sa profesorkom je bilo krajem septembra i mi nismo se tada dobro poznavali, plus je bilo i drugo odeljenje sa nama i jednostavno kada smo otišli, na početku putovanja smo bili kao potpuni stranci, nismo pričali niko ni sa kim i dok nam je profesorka objašnjavala, ne znam, tu je počela zabava, počeli smo da upoznajemo, da idemo u manastire, pa smo počeli da pričamo jedni sa drugima i evo sada smo već pola godine kasnije nerazdvojni. A kako je izgledalo prvi put kada ste otišli u manastir? Svi se osjećamo malo onako kada uđemo tu, to je svetinja, nekako... Svi imaju različitu neku reakciju. Da li vam je bilo čudno što ste tu i kako je to kasnije izgledalo kada idete, kada pričate sa ocima? Da li ste sada spremniji na to? Da li idete nekako rasterećeniji? Da li ste imali predrasude neke? To mislim. Pa, kada nam je profesorka na početku pomenula putovanje, ja sam mislila da će to da bude, pa idemo mi od tačke A do tačke B, od tog manastira do toga i da tu neće biti ništa drugo, nego samo da sedimo i slušamo. Ali je nama profesorka počela da objašnjava neke stvari koje ja ranije iz istorije nisam nikada čula. Naprimjer, da su u Žiči krunisani mnogi kraljevi i ona nam je također i rekla kada i koji. I jednostavno, manastir Žiču tada nisam mogla da gledam istim očima, jer kada dođem tu i znam da su tu bili kraljevi i tu ja dolazim na isto mesto, pa to mi je veliko zadovoljstvo i velika čast. Sjajno, sjajno. Nekako se osjećaš svečano u stvari. Da. Pa zato, Marija, to stalno ističem da nam knjige daju značajno znanje, ali putovanja iskustvo. I evo, to je Dragana sad potvrdila. Znači, da ima smisla sve to kad vidimo, onda potpuno je druga perspektiva, drugačiji ugao gledanja svega toga. Jer dok učimo, mi možemo da zamislimo nešto, neko je više, neko manje maštovita, ali kada se ode i vidi to, onda izgleda drugačije. Apsolutno, apsolutno. Ja bih voljela Marko da mi kaže, kada si došao na čas istorije, šta si očekivao? Neku istoriju koju si učio i do tada, je li tako, do osnovnoj školi? Pa iskreno očekivao sam da će to biti, ja sedimo u klupama, nastavnica da će ja predaje, da priča, mi da zapisujemo i... Malo spavnete. Pa sad, ali nije, stvarno oduševio sam se jer nama nastavnica pokušava čas istorije da učini što zanimljivijim tim putovanjima, tim skečevima što smo pravili... raznim stvarima i uvek kad učimo neku lekciju pominje neke zanimljive stvari i... Jeste li nekad uzeli da istražujete posle, da vidite još nešto što vas interesuje o, ne znam, kraljevima, o istoriji, o... Jesmo, kada na kraju lekcije bude
neka zanimljivost i ne bude u potpunosti, nego samo pomenuto. Mi sa nastavnicom tražimo po internetu, gledamo filmove o nekim događajima i stvarno bude zanimljiv čas. Nije kao svaki običan čas. Šta sad vi učite u prvoj godini? Da li neko zna ili ja da kažem? Meni oni deluju totalno spremno. Da, spremno. Ko može da se seti šta ste posljednje radili iz istorije? Evo, Dragane. Pa, na početku smo učili Nemanjiće i zato je naš prvi izlet bio idemo putevima Nemanjića. Ti, kad sam te pitala šta ste očekivali da ću da vas pitam, šta si mi odgovorila? Nemanjiće. Ja uopšte nisam spremna za to, ali evo ti možeš ako ti je. Dobro, šta sad učite? I sada učimo Srbija pod turskom vlašću i trenutno gledamo jedan film Nož i ne znam, kada smo prvo pomenuli Srbija pod turskom vlašću, mislila sam da će tu biti nešto previše tužno, jednostavno, da mnogi ljudi ginu nedužni kao i u svakom ratu, jel te? Ali kroz ovaj film smo naučili da vera spaja ljude. Da smo svi mi isti i da na kraju dana, nebitno u kog Boga mi verujemo, da smo svi isti, da smo svi ljudi i da treba da se volimo i da širimo ljubav. Divno. Ovo mi je najdraže kad moji đaci kažu i zato što to i jeste. Mogu ja s vama da putujem? Može. Primamo te. Dobro, vidjet ćemo nešto ko plaćanje. Da se dogodim ko to plaća, da te ispitamo. Ko to plaća? Da. Zvaću mamu da je pitam. Hoće li ona to da plati? Kada snimate rilseve i te skečeve koje imate, šta vam je najdraže tu? Pa, što se tiče skečeva, najčešće propitujemo decu po školi. Naprimjer, sada za Savindan smo ih pitali da li znaju ko je Sveti Sava, ko su njegovi roditelji i mnoga pitanja slična. I tu mi nekako je najzanimljivije jer se mi postavimo na mesto voditelja, na mesto, ne znam, vodiča i mi objašnjavamo njima i pitamo ih i ne znam, jednostavno mi je previše zanimljivo kada idemo po školi i snimamo i drugi profesori to prihvataju i čak da mogu da kažem da su oduševljeni i uključeni su. Ne znam da li ste vidjeli video kada smo pitali o srpskim ženama, da je profesorka informatike to spremno, iako nije znala šta ćemo da je pitamo, to tako spremno dočekala i odgovorila i mislim da je jako lepo kada imamo podršku profesora u većini stvari što radimo za ovaj profil. Sjajno. Baš je lepo to. Ali moramo priznati, toliko smo se trudili oko svega, ali evo Tarija će da posvedoči da je njen video za sada najgledaniji. E da, hoćeš da mi kažeš nešto više o tvom videu. Pa sigurno mogu reći da je čak možda i 70% gledanosti Sjenice zapravo. Imamo baš veliku podršku na našem profilu istorije. Baš veliku smo podršku dobili od strane Sjenice i naših prijatelja koji su dosta. Ali o čemu je video? Šta pa video jeste zapravo o veri i o tom, da kažem, o toj paraleli između dve vere. I ubacili smo, da kažemo, neke informacije, zanimljivosti o našoj veri, a neki drugi video je o, na primjer, drugoj veri i onda pravimo tako dosta paralelu i na časovima. Zato što ima i sličnosti, jel da, tako? Da, baš ima dosta sličnosti što smo, da kažem, to i uočili tokom tih snimanja snimaka. I onda su oni, to su svi propratili tamo, jel da, tako? Da. I stari, i mladi. Baš evo da pozdravimo Sjenicu. Da, veliki pozdrav za Sjenicu. Da, ja moram zaista da pohvalim decu iz Sjenice i da kažem, ne samo kada smo putovali, da su oni bili na visini zadatka kad smo bili u Žiči, Studenici, bilo kom manastiru i da ih pohvalim kad smo organizovali jednu, eto mi, kao da kažemo staze duhovci, jednu humanitarnu akciju pred Božić, da su se sva ta deca odazvala pozivu i da su i tu bili na visini zadatka, što mene posebno ganulo. I eto, zaista moram da kažem roditeljima iz Sjenice da su jako lepo vaspitali svoju decu na šta treba da budu ponosni. Sjajno, sjajno. Koliko dugo radite ovakav neki pristup kada je u pitanju istorija? Koliko dugo se bavite time? Pa, mislim da profil negde postoji već od 2020. godine. Koliko pratilaca ima sad? Pa, evo sad imamo blizu 3000 pratilaca, što je po meni jako dobra cifra i nadam se da će ih biti još više, što nam jeste cilj.
zapravo da menjamo svest mladih ljudi. To je naša misija. Meni to deluje totalno uspešno ovako kad vidim vas. E pa eto. Jer ja radim takođe sa mladima, ali vi ste prva godina i tako lepo pričate, toliko volite to što radite i znate o istoriji i delujete samouvereno da je to sjajno, svaka čast. Meni je to naravno najveća satisfakcija, onda ja poželim još više sa njima da radim i da istražujem i tako. Koliko je bilo u početku mladih koji se prijave za takvo putovanje? Pa, deca se zaista u velikom broju prijavljuju za putovanja i mogu reći da onda tu sad neki iz drugih škola kažu ja, pa zašto mi to nemamo, mi bi hteli kao i vi. I nama je onda i to bude drago kad čujemo jer možda podstaknemo možda i druge kolege, moje kolege, a i druge mlade ljude, eto, ne samo nama da se pridruže, nego i da i oni u okviru svoje škole organizuju tako nešto. Kakva su nam deca danas? Pa, ja tu uvek ističem da su naša deca dobra, da deci samo treba podsticaj za prave stvari. Nažalost, danas u medijima mi nemamo taj podsticaj i možda je i to bio jedan od razloga zašto sam napravila ovu stranicu. Mislim da deci samo ako date dobar primer, da deca mogu mnogo toga i da su naša deca neverovatno talentovana. I ja se trudim da na ovom profilu istaknem baš njihove talente. Tako da, eto, Marija, ti si videla, a oni koji će nas zapratiti će tek videti kakvi su to glumci, pevači, govornici. Da, sjajni su glumci, dobri su. Da, da. Zato što negde kada gledamo da nekoga spremimo za taj neki snimak, kao da li može, da li, ali oni toliko uživaju u tome da u stvari su dobri i u toj glumi. Gledala sam malo, ali nisam sve pogledala, jedva čekam. E pa eto, pogledaj sve i tu oni imaju neke istorijske ličnosti, da kažem, koje glume. To sam videla malo, da. I onda, da ne bude, to isto da istaknem, ne putujemo samo u manastire, da, putujemo i tamo, ali putujemo i na važna istorijska mesta, bili smo na Ceru, bili smo na Mačkovom kamenu. Znači, i uvek, i kad obilazimo manastir, mi ističemo i šta se bitno, važno, istorijski dogodilo na tom mestu. Znači, sve to spojimo. Znači, mislim da smo uspeli da napravimo jednu, onako da kažem, širu sliku na tom profilu uopšte svega onog što mi učimo. Kako izgleda to putovanje? Vi krenete ujutru i vratite se uveče, je li tako? To je, tako reći, neko vizuelno učenje, jer ta putovanja nas i postiču da što više učimo i... Usput se družite, da, onda dođete na neku lokaciju, naučite nešto o tome to i... Probamo njihove lokalne specijalitete, na primjer, računom. A to hoću da čujem. Onda, ne, tu, sad nedavno kad smo bili dole Sopoćani, Đurđevi stupovi tu na ovom pazaru, lepo su nas dočekali domaćini, probali smo sve specijalitete. Pa onda i oni požele s nama da se slikaju. Vi se i najavite da ćete doći u obilazak. Da, naravno, naravno, naravno. E, ovako, vi ste organizator svega. Pa, može se tako reći. To je u stvari jedna turistička agencija besprofitna. Da, besprofitna. Da, turistička agencija besprofitna. Da. Ali moram da se zahvalimo konkretno medicinskoj školi koja nam uvek stvarno pruža podršku da realizujemo ta putovanja. Eto, u tom smislu imamo podršku škole koja misli da je dobro sve to što radimo i eto, važno je da nam ne brane da to radimo. Pa eto, dobro, s obzirom da je to medicinska škola negde stručno vezana za određeno, za određenu struku u stvari usmerena, a vama je istorija negde onako zanimljiva, jer sad kad razmišljate vi, šta ćete, ja znate šta ćete da budete kad porastete? Pa, je li ostajete pri medicini, je li to? Pa da, mislim, za sada planiram da verovatno upišem medicinski fakultet, a možda posle toga i neku specijalizaciju, ali nikad se ne zna što bi se reklo. Bitno je da imate ambicije. To je jako bitno. Možda ipak se odluči da budu profesori istorije, mada to sad nije baš... Ili turistički vodiči, da. Ili turistički vodiči, da. E da, kad sam pomenula turističke vodiče, vi ste nedavno i položili za turističkog vodiča. Pa eto, malo se usavršavam i u toj oblasti, jer je to moja druga ljubav. I nadam se da ću uskoro biti i licencirani turistički vodič i da ću onda i još više moći da pomognem svojim đacima da vide što više stvari, da obiđemo i još neka nova mesta. Eto, da ću se ja usavršiti u tom smislu. To je lepo. To je lepo. Svaka čast.
Znači, imamo četiri škole, mogu se prijaviti đaci iz drugih škola, da. Mogu da zaprate profil, da mogu i roditelji, naravno, što više ljudi vidi to što vi radite, to je i bolje, i onda mogu da krenu i njihova deca, odnosno đaci drugih škola, da idu na ta putovanja sa vama i da ovaj... Naravno, nama bi bilo drago. A kakve su im ocene? Pa evo, neka oni kažu, ja mislim da su ocene realne. Ali oni neka kažu šta oni misle, da li su zadovoljni ocenama. Zato me uvijek pitaju kao, da li možda malo poklanja te ocene pošto putuju sa vama? Ja mislim da nije tako, ali evo, neka oni... Ja mislim da oni možda više znaju zato što putuju, pa je onda zbog toga deluje kao... Jeste, kao što ste rekli, ima i do putovanja. Naprimjer, đaci koji ne vole da uče ili manje uče, kroz ta putovanja i da neće uvijek uđe nešto u glavu i zapakne. Sjajno, sjajno. A jeste prijave, naprimjer, oni koji ne vole istoriju? Da. Zato što po našim pričama kako je, i sami što znate kako je sve lepo, dobro organizovano, i njih zainteresujemo. I oni bi voljeli možda promijene mišljenje. Tako da svi idemo skoro. Sjajno, sjajno. Dobro, kakve su vam ocene? Niste mi rekli, šta imate iz istorije? Peticu. Dobro, ajmo dalje. I ja također imam peticu i mislim da su ocene iskreno realne. Jer nama profesorka, ona ima razumevanja stvarno prema nama i kada treba da pita, ako smo imali nekoliko predmeta da odgovaramo taj dan, ona nam odloži, ali realno ocenjuje i mislim da je svo ovo znanje koje mi imamo najviše i sa njenog profila došlo, a i sa putovanja, jer zamislite kada sedite nad knjigom i učite satima i satima i onda kada vas nešto pita vi ne znate. A mi kroz ova putovanja, i stvarno mogu da kažem, kada profesorka krene da pita, sve kao iz stopa znamo, pa čak znamo nešto što nema u knjigama, kako se neko povrijedio, kako je neko drugi došao na vlast i tako dalje, i mislim da je stvarno realna skala njenog ocjenjivanja. Da li ste promenili mišljenje? Znaš šta treba da kažeš. To. Da li ste... nakon ove godine gde ste putovali, učili o veri, o istoriji, o drugim verama, da li ste promenili mišljenje o onome što ste znali i šta vam je bilo najzanimljivije? Pa što se mene tiče, ja dolazim iz Prijepolja i mi smo tu kao mešovit grad, više nacija, i svi zajedno živimo u slozi, i kada sam došla u Užice gde sam upoznala mnogo više ljudi, i jednostavno i odvajanje od kuće mi je teško palo i putovanjima, i jednostavno naučila sam da je najlepše kada širimo ljubav i pozitivu okolo. I mene je profesor, kada budem iskrena, prvi čas osvojila kada sam ušla na njen profil, kada sam vidjela da je posjetila Prijepolje, ona me je tu osvojila. Tu sam znači dobila poen. Da. I čim je bio sljedeći izlet, sljedeće putovanje, ja sam odmah rekla da ću da idem, da želim da posjetim ta mesta, i iskreno nisam se pokajala i ponovila bih to rado sada na proleće. Hvala. Ostali, jel imate nešto da dodate? Pa tim profilom i tim izbacivanjem i moji roditelje, postojakla je moje roditelje da obiđu, jer prikazuje na zanimljiviji način. To je baš drago, jer roditeljima se sviđa. Sjajno. Na zanimljiviji način, ja sam to razglasio i babama i dedama i ujnama, da svi zaprati, da gledaju. Bravo, bravo. To je dobro. Pa meni je bilo fascinantno jer su nam i učenici pre, koji su, da kažemo, sada stariji od nas, oni su nam pričali o profilu naše profesorke i rekli da je baš ono, da kažem... Da je zanimljivo i da, nešto što će vam se svidjeti. Kao što svi znate, nama tinejdžerima je sad bitna popularnost, pratioci, pregledi, lajkovi, i onda to je nas fasciniralo. Sve to znam, imam kući jednu malu. Da. Zato zapratite profil Stazama duha, da ima još više pratilaca. Bravo, tako je. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Ja se nadam da se mi vidimo na nekom putovanju zajedno, da ja idem sa vama. Mi te pozivamo, evo. Prvo putovanje obećavam, idem sa vama. Obećala si. Jesam. Dobro. Hvala vam još jednom. Hvala tebi, Marija. Hvala. Ukoliko se prilagodimo i probamo da imamo drugačiji pristup mladima, ne samo u obrazovanju i prosveti, ali ovo je primjer da đaci mogu da vole svoj predmet i da poštuju svog profesora. Ovo su bile još jedne tačke gledišta.
pratite portal Užice oglasna tabla.